Freud je rekao da su snovi carski put u nesvesno. Oni nam govore o nečemu. San nam daje slike, budi nam osjećanja, ali nam nedostaje ono najvažnije, tumačenje tog sna. Ono najbitnije ostaje nam nepoznato. Jace nosi sećanje iz detinjstva ili možda misli da je to san, jer njegov ne može da obradi ono što se zaista desilo. Trauma je fragmentisana, nekada toliko bolna da je ni u snu ne vidimo u celini, već vidimo samo njene delove. Neke snove nosimo u zrelo doba. Ne razumemo šta znače. Trudimo se da ih objasnimo sebi, ali ne možemo, jer su previše snovoliki. Njihova nelogičnost nas zaustavlja, ali ne možemo ni da ih zaboravimo. Podsjećanje na njih daje nam osjećaj straha, izgubljenosti, jeze. Ne možemo da ga objasnimo, ali on je tu, kao da nas proganja. I verovatno će i dalje biti tu, dok ono što nas muči ne postane razrešeno.